Ja želim da kažem da je ovo predstava o trojici outsidera izgubljenih u vremenu tranzicije, ovaj koji prosto žele da dođu u kriminalom do lake love. Da li im to uspeva ili ne uspeva, morat ćete da pogledate predstavu pa da se iznenadite ili ne iznenadite, da ne bi previše otkrivali. A nama je jako zanimljivo da igramo ovu predstavu, nadam se da će publici biti zanimljivo da nas gledaju. A, naučio sam ovo, ne možete reći da nisam. Kako ide? Pa, samo 70 puta ponovio. Pa, svaki put kad smo igrali. Svaki put kad smo igrali, on je to ponovio isto ovo od reči do reči. Ali sad je nekako legao on iz duše, što se kaže. Pa da, pao ti pritisak posto roštilja. A koliko puta ste igrali? 120? Ne, nije, koliko? 1700. Minus 40, korijen iz 8. Pa, jedno 50-ak puta. Malo manje od Bube Uhu. Inače, Bubu Uhu se igrala 40 godina na repertoaru JDP, da, tako da mi da pola izguramo, ne znam da li će Đole biti živ za 20 godina, ali pa kako je krenuo, boga mi, svojim zdravim životom, ja, neće dugo još. Živiće 150. Ali tako da, oko 50 puta smo odigrali, evo, realno, gledano, igramo već godinu i par meseci. I nismo dobili tortu. Evo, apel, sledeći gde budemo gostovali, ako se sete ljudi, neku tortu da nam malo naprave. Mi ćemo... Ne tražimo mi puno, malo. Malo, ako me se sete, sete. Sete, ako ne, ništa. Ništa. Ali dobro, što se tiče likova, evo, možda bi prepoznali po našim odorama. Ja se još nisam kostimirao. Tako je, Joe, tako da imamo crvenog, žutog i plavog. Sad, verovatno, vidite ko nije, da, ko nije u kostimu, ali bit će polako. Tako da, eto, vidjet ćemo kako će publika da reaguje. Ovo je stvarno jedna onako komedija zanimljiva, ne, i smešna. Publika dođe se opuzde, se razonodi. Bukvalno. Bez tragedije, bez drame, tako da, eto. Ako imaš još da kažeš... Nema više. Da. Pustio svi vlastovice. Da. Ja sam bio prolazio na Koponi kad sam išao. Ja ne, nisam. Nisam. Nažalost, niste nas zvali pre, mislim. Pa nismo imali jako dobro predstavu. Niste imali ni zašto. Pa to se dobro pokažete, možda se i vratite ponovno. To bi bilo dobro. Malo drame. Ja bih volio da se zaljubim u Brusu, da imam jednu Brusijanku ovde. Eto, tako. Pa Bože zdravlje, vidim. Ili brusketu. Eto, to, to. Onda znači ne Đole. Ako hoćete glumca, onda ne uzimate Đole. A ako hoćete sa slatkog malog bodybuildera, onda uzimite Đole. To je to. Hvala vam za ispričanje. Hvala vama, eto. Super. Tako, dobro. Takođe, uživajte u predstavi ako nas gledate. Naravno. Dobro, pa sve tri boje smo još teku. Letujemo, pa da. Pa crveni, plavi, žuti, jesmo. I pa hidi još tek, jedno mater. Zabili smo ga zovce, molim. Nemoj da brinete ništa bre, uštekali smo se tri pičke mater i gori iza Brusa bre. Bogota se ne može da stane. Molim. Evo, čim brinete ništa, našu okolinu čuva moj Ger Rambo. Mali, zajedno konkretno u džebe. Četiš me pide tarde. Izvinite, pričam sa ovim ovde, molim. Jesmo, nemoj brinete ništa. Izvinite vas pitam, do kada ćemo mi da letemo ovako? Dobro, po pravu ste, tek smo stigli. Ništa, ajte prijatno, ajde. Izvini, molim te. Ko? Pa, slušaj, nisam ga slušao, ajde. Crveni, izvini, molim te, šta kažeš? Šta ti kažeš, šta možeš da kažeš? Šta je bro? Tu ću ja da se nije, ajde. Šta gažem? Eski mi tu sam šišao. Ja sam imao vreme, kaže, ja sam ozbiljan kriminalistički potencijal da ću ovakvu odluku da oguram u njegovoj kriminalnoj organizaciji. Jako je pohvalio ovoj Milura. Ajde bre, Kurt Cobain, ne zajebaj se, ne skidaj to s glave. I ti, skidaj to s glave, bre. Dobro, dobro, pa nema veze, ljudi, ako je tako rekao šef, onda smo dobri, a? Pa jeste. Nešto je šiška. Nešto Sve kako sam izveo ovu otmicu, a? Pa gde si tu, dakle si to uco bre? Si normalan čovjek, pa vi šta imaš na glavi? Širio bre, idioti bre, ti izgore. Sve vidi kako sam organizuo ovu otmicu. Ja sam teo da upišem Fedovu filmska režija. To je ranije bilo. Znaš kakve mi krimiće praviš, šta kurac bre? Južni vetar. Pa je to! Mislim... Ja sam kriminalac, ozbiljno sam materijan, učio bi tamo da režiram. Jako sam talentovan, razumeš? A šta je bilo na kraju? Mislim, jesi li upisao?
Pa nisam, naravno da nisam. Idiot jedan, šta da biš, sad da sam upisao bi bio reditelj, tamo ni do tri pičke materi glavi gole glumica. Pa, ono što nisi upisao? Što nisam, imam jedno 10 razloga što nisam. Prvi razlog je nisu me primili. Ne smiješ ti se. Pa, rekao ne moraš dalje da nabrajaš. Šta sam te ne smiješ? Ne, nisam. A što ti ne smiješ, šta nije smiješ? Ne, jako je to duhovito, ja se smijem duhovito, to je nego ja se smijem u sebi. To je sad, nego ovo što je rekao žuti, ne moraš više da nabrajaš, evo ljudi to me podsjetilo. Ima jedna anegdota, ima neka knjiga Blago cara Radovana, je sad, tamo kaže, uđe vladika u selo i on pita popa, kaže, što nije zvonilo zvono kad sam ja ušao u selo? I njemu kaže pop, znate kako, ima 10 razloga, prvi je, nemamo zvono, i njemu kaže onda vladika, dosta, ne mi više da nabrajaš, znaš, i kaže, i onda to je, misli, koja pora, i kaže, 10 razloga, ovo jebe, znači, 9 i 7 minus 1, ko je ludilo, ja sam smeo, čovječe, 3 dana, pora, ono, razumeš? Mislim, razumeš u ti poru, kad je ono... Ajde, razumem, brate, rođene, 10 puta na priču, dok sam dolazio. To je jako zanimljivo, sam ne. Izvini, crni, ovaj što radiš, čitaš ove vesti, ja? Pa ima nešto u našoj odmici? Ooo, leto. Nema ništa. Dobro, što to znači? Što to znači? Malo pre ste rekao da... To, nemaju muda da zovu Muriju, kao što sam ja rekao da neće imaju muda da zovu Muriju. Slušaj, da vam kažem mene, ne možete se previše zalećiti, nismo završili posao, nismo uzeli pare, ne možete se pre zalećiti koliko dali u kredit. Što skoči, već, što skoči, bro? Evo, jeli da sam kažem.